sam živo. Odim u kući i donesim sebi. Koga šiš je rukom, moj dede. Ti si uzela viljuške, ali tako isti? Što imaš kako naš salon radi? Nemam viljuške. Bolest. Dve stolice, bolest. Napolju ljudi čekaj, ne mogu unutra ono na klupki, nego moram napolju. Ništa ti nisam uzela. Radi deda, sad krevet još ne. Ostala, sve ti ostaje, ko si videla ono. Čale, radi 2%, radi u medicini, radi u... Nema. Ništa li, porobili su 2 puta s radnicama. Ja, što mi to? Ne možda ti da ide. Eno ti, sanji ljudi su neozbiljni. Drvi kura, stavamo pola sata. Slušajte ovo... 20 minuta šišanje maksimum. Neka ga cepa pola sata, 30-35 minuta, zabušavaš li, ljudi čekaju i odlaze. Ma ne vredi ni svog nekog da zapotiš, čak i ako ti je dete, moraš da ga držiš na oku. Moja detka Sanja, otvori sinu i čeči. Nemoj da Sanja isto. Da. Odma problem. Otvori kao Mek Miš i tako se zvao. I donosila neke smese iz Nemačke jer tamo živi. To nije bio pravi Mek, ali nije bio onih hamburgera, nego nešto između. Grujo, daj mi bliže novi koktel. Crveni koktel. Pokaži na moj, slobodno. Otkup ćeo ti sa šlicom. Crveni koktel. Vidim nešto mi... Gruja, ajde, traži meni jedan. Ja vidim nešto da će mi ispaniti. Ja bih onaj zeleni. Ajde, bro, ti normalni. Molim te, ja ću maknuti. Mogu je uzeti 3 pića za mene. Please, Grujo. I znaš kakvi su to bili promisliti da na kraju onaj šalje pare da plaćaju lokal, oni nisu plaćali ni to, a kamoli ovo što su prodavali da su za mene neke pare.